Opština Obrenovac već nekoliko meseci pokušava da vrati deo nadležnosti iz grada Beograda, pogotovo one koje se odnose na uređenje grada. Upravo zbog toga i Kupinac je proteklih meseci bio neuređen i zarastao u korov. Kao što je poznato, košenje trave duž kanala je u nadležnosti javnog preduzeća Beograd vode. Ovo je slika koju smo zabeležili u četvrtak, a nakon reakcije iz opštine Obrenovac već u petak, ružna slika Kupinca je promenjena. Pa ja ovde stanujem, što se tiče, ovde je u redu sve. A ovde stvarno nije u redu. Vidim sad da je kao nevo da je pokosio neko danas, ali danas, još nije bilo pokošao. Nemam pojma, nijesam baš građevinar neki, ali vidim da bi to trebalo nešto bolje. Ovo je ružno ovako bilo, stvarno zaraslo. I šteta što drabe taj beton i to. Eno sad vidi se. Ovako već liči na nešto. Trebali bi ovi poslovi da pređu u nadležnost opštine Obrenovac. Ostaće grad verovatno uvek više da se brine za svoje mesto nego što će drugi da misle za nas. Tako. Kako bi se Kupinac uređivao redovno, a ne jednom ili dva puta godišnje, predstavnici lokalne samouprave uputiće Sekretarijatu za stambeno-komunalne poslove predlog da Obrenovčani sami brinu o ovom kanalu. Vrlo se često dešava da se nekako probije rok ili prekorači se to vreme ili krajnji rok kada bi trebalo reagovati, pa se vrlo često desi da se Kupinac nađe u stanju kakvom je danas, a onda uz intervenciju opštine i javnog preduzeća Beograd vode praktično reaguje, mada mi mislimo da bi to trebalo raditi i češće i na drugi način, pa ćemo iz tog razloga i predložiti Sekretarijatu za stambeno komunalne delatnosti Beograda da taj deo Kupinca koji je izgrađen od strane javnog preduzeća za izgradnju bude u nadležnosti, odnosno njegovo održavanje bude u nadležnosti opštine Obrenovac, pretpostavljam komunalnog preduzeća. Bez obzira na to što su ovoga puta radnici Beograd voda pokosili staze pored Kupinca, opština Obrenovac spremna je da do eventualnog vraćanja nadležnosti sama održava kanal. Hiljaditi put ću reći da više ne postoji rečenica nismo nadležni. Zamislite besmisao u kom smo mi nadležni za staze, a za samo korito nadležnost Beograd vode. Sad treba da prevali put mehanizacije Beograd voda od 40 km da ovih naših 200 metara uredi. Mi smo doneli odluku da mi to od sada sređujemo i da mi o tome brinemo, ali ono što je ovde porazno to je katastrofalan način izvođenja radova i očigledno veliki propust u radu nadzora. I ja vam dajem reč da vidjet ćete kako u narednoj budžetskoj godini kada budemo radili radove od strane javnog preduzeća za izgradnju, kakav će nadzor biti, koji će biti potpuno nezavistan i koji će imati za zadatak da se bori protiv ovako isfušerisanih radova kao što su ovde urađeni, jer je u katastrofalnom stanju staza posle samo nekoliko meseci i godina. Ovo je primer kako će opština u buduće rešavati probleme. Svakako je jasno da se to radi u korist građana Obrenovca.